Kaća Živković i Emre Hemšo snimili su duetsku pesmu koja će uskoro ugledati svetlo dana. Stoji jedna ruža, stoji jedan problem. Iako je odavno najavio duet sa Katarinom Živković, Emra Hemšo je uspeo da uđe u studio sa njom i da konačno snime duetsku pesmu za koju mi već sada možemo da kažemo da će biti veliki hit. Ja stvarno volim da radim prvenstveno sa kvalitetnim ljudima. Emšu poznajem, imamo zajedničkog menadžera, ali ono što mi jako bitno je da je on izvanredan pevač i to sam njemu par puta rekla da mi se mnogo sviđa kako peva, možda je po meni jedan od najboljih vokala. E onda druga stavka je bila taka da mi je poslao pesmu gde sam se ja raspametila, jer je totalno u mom maniru jako emotivna, jako pevljiva, dalje hitična ili ne, to ćemo naravno prepustiti publici da proceni, ali bit će definitivno veliki hit. U šali je često govorio da mu se dopada Aleksandra Bursać, ali je za duet od samog starta znao da je to za Kaću, koja je prepoznala kvalitet ove pesme i uskoro ćemo je čuti. Za ovu pjesmu je Katarina bila od starta. Ova pjesma iskreno nije nuđena drugim pjevačicama, samo je to malo to potrajalo. A ja kad napravim, recimo napravio sam dobru pjesmu, iskreno ja nemam toliko dobar osjećaj uvijek kao kad čujem nečije mišljenje, jer jednostavno ne mogu da budem objektivan, uvijek sam subjektivan, meni je to sve negdje tu. Ali za ovu pjesmu, kome god sam pjevao, inače pjevam svojim nekim prijateljima, samo me ispituju kad će izaći i pjevaju mi taj početak. To je, mislim da je dovoljno za početak. Boga život skupa kazna, imam sve, al duša nije prazna. Katarina je oduševljena tekstom pesme i kaže da je ovo njena ljubavna priča. Jesam skroz, da, jedan kroz jedan. Jer to sam apsolutno ja, emotivna jedna dobra duša. Dobro, sad koliko sam dobra duša, to je diskutabilno, ali jesam emotivna. I ja znam kad god otpevam tekstove koji su takvi, onda mi se veruje i to uglavnom rezultira velikim uspehom. I zato sam bila oduševljena kada sam dobila takav tekst. Ja mislim da Kaća ima jednu prednost ovdje, do duše i ja. U obje strofe, i u muškoj i u ženskoj, mislim da će se vrlo lako pronalaziti onaj svi muškarci i žene. To je, mislim, da je dobar parametar za pjesmu. Emšo slovi za velikog zavodnika na estradi. Da li se Kaća plaši da ne poželi nešto više od poslovne saradnje? Pa ne, nije da me plaši, ali iskreno ja ne volim kada se romantizuju odnosi poslovni ovakvi onakvi, kad god neko nešto sarađuje ili se druži, to uvijek mora se pokrene neka priča, a da li ste se muvali, da li ćete se muvati, da li ćete ići neki ručak ili večera da nije poslovnog tipa. Mislim da je to totalno bez veze, da se uopšte komentariše, ali naravno to ljude zanima. Dobro, da se mi razumijemo, znači meni to nije sad imponovalo da sam švaler, ja bi ste vi oboje potvrdili. Žik, to je Žikin standardni način pristupa, komentar, ali nema veze. Otišla je sreća, ostala je tuga. Kaća je na snimanje došla sa nekoliko tegli leskovačkog ajvara, pa smo posavjetovali i Emšu da može da uči od nje. Ja sam tamo sve obezbijedio, je grickalice, slatkiše, sokove, nisam još naučio te fore prave sa ajvarom. Sad ti je valjda jasno zašto pa me... Pa snimat ću opet neka duet, bit će i ajvar, bit će... Sad ti je jasno zašto me Žika uvijek hvali, zašto priča lepe reči meni, ne samo zbog ajvara, nego inače ja uvijek tako malo, znaš. Potkupiš se. Pa da. Čeka ih uskoro i snimanje spota za ovu pesmu, pa da Kaća ne ostane bez ajvara ako stalno bude nosila i poklanjala. Ali moj gepek je puno ajvara. Da, malo prije meni interesantno, mi idemo prema studiju i na pola puta ona govori, a Žika je došao, pa hajde da mu uzmem ajvar kontam, otkud ti ajvar u gepeku. I pita koliko treba ponijet kontam, nisi ponijela neku zalihu da je ovdje neke radnje onaj, da možda u neke radnje nosi da prodaje. Zamisli džak paprike. Da li Emrah sme da pred kamerom poljubi Katarinu u obraz, bar da malo vežbaju za spot? Da kažem, onda se žaba pretvorila u princa. Ne, da. Sečka je žaba se pretvorila u princa. Ko je žaba, ko je princa? Moraš ti mene onda. Otišla je sreća, ostala je tuga. Imala si mene kao jednog druga.